Dobro večer, dragi moji gledalci. Evo nas u moje emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Sve vas, verne pratioce, puno pozdravljam. Hvala vam, da kažemo, na prelepim komentarima. Naravno da sam to i zaslužila od vas. Hvala puno, da kažemo, poljubaca vam šaljem puno. Vam želim svu sreću, a i moram da kažem, evo, mi se nalazimo, danas je datum 31. august, 23. Ali mi se ovoga puta moramo pozabaviti ovom situacijom koju sam ja i želela da vam prezentujem, a negde smo pričali juče na tu temu 31. august sa punim mesecem u ribama, koji sad ovog trenutka u ovim večernjim časovima pravi jednu opoziciju sa Merkurom u znaku device i suncem. Koliko je to loš aspekt, o tome ćemo pričati. Pre svega ovoga, ja puno pozdravljam direktore, upravnike, recepciju, da kažemo kompletnu, ali počet ćemo od šefa, njegovih zamenika, ostalih recepcionara i recepcionarki, takođe u ovom prelepom, da kažemo, ambijentu koji ste već vidjeli nebrano puta. I ova terasa, sa nje možemo mnogo toga da snimimo i da vidimo panorama u hotelu Garni, Slavije. I da kažem, generalno, imate, sve smo to do sada vam i pokazali, i svo osoblje konobare, pozdravljamo naravno i šefa Momu, koji je ovde u panorami i dole, da kažemo, piano bar. Puno želim im sreće, uspeha u narednom periodu, a vi imate sobe koje su prelepe u Staroj Slaviji i ovde, da kažemo, u hotelu Garni Slavija, a što to možete pogledati čak i u mojim emisijama, a možete pogledati u njihovom sajtu i Facebook stranici. Dragi moji, mi smo pričali već unazad nekih par mjeseci ili, da kažemo, u kontinuitetu smo pričali unazad 4-5 emisija, teritorija Bača, Slavija. Zašto mi uvek imamo, da kažemo, ovakvu jednu, da kažemo, situaciju? Protesti, mitinzi, nezadovoljstvo, a i noćas je teška noć. Ja sam vam i rekla još juče, 30. kad smo snimili ovu emisiju, gde smo dali gratese, evo sad ću vam ovako kazati. Što se tiče gratesa, ja sam odobrila svima vama gratis, znači praktično nikakav vaš novac ne želim da vidim, to što bi mene častili, dajte molim vas nekom siromašnom detetu ili čoveku, a da znate da zaista nema. Time ja mogu da dam blagoslov, da kažem 15 minuta možemo popričati, ako ste vi zakazani recimo u 12, a neko je u 12:15, ja ću taj obrt napraviti tokom ponedeljka, utorka i srede. Time hoću da kažem, to je datum 4., 5., 6., 7. finiširamo, pa čak i ako ostanemo neko, da kažem, vreme popodnevno, svi ovo zemaljski problemi koje vas tište, 15 minuta imate od mene. Ranije ste imali samo jedno pitanje, gratis. Ponovit ću po stoti put, nemojte mi pisati gluposti u komentarima, koji sam poznak, sami sebi uradite, zato što imate sada, da kažemo, i te aplikacije Astro Zmaja, što možete uraditi sami sebi i bez tog pitanja. To su glupa pitanja na koje ne želim da odgovaram. Treće, ovo ne važi za ljude koje su na, da kažemo, raznim destinacijama, važno je ako dođu lično, naravno, ali telefon online neću da prihvatim nikakvu vrstu konsultacije jer dajem gratis. Praktično ova 4 dana u kontinuitetu, sa ponedeljkom počinjemo, utorak, sreda, četvrtak, jesam lepo rekla, Vlado, ponedeljak, znači ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, i računajte, znači da sam vam celu narednu nedelju na raspolaganju. Znači, prvi put da to želim da uradim iz mnogo razloga, mojih ličnih, zašto želim da poklanim posle svih mogućih, da kažemo, snimanja koje smo radili. Mi smo uvek davali vama na jedno pitanje, pa sam napravila jednu pauzu, ali s obzirom da sam ja jedna od poznatih vizionara i da se od mene mnogo očekivalo, ja se zahvalim ovim putem pozdravljam mog snimatelja, koji zaista uvek izlazi u susret i kada nije mogao, nalazio je načina kako da zaista vam snimimo materijal i dostupimo da pogledate sve. Ono što mogu da vas pozdravim, generacije koje imaju sve generacije kod mene prioritet, ja ovoga puta neću da biram, i
što se mene tiče, ja ću ići na pauzu, da znate, i zbog tog sedmog, ali ćete vi imati materijal unapred i zato ispoštujte termine koje ja želim da sve što budete pisali već od sutra slobodno, da napravimo spisak za te konsultacije. Pa sad odakle god da ste, da ste ovdje na odmoru možda došli i tako dalje, ja ću vas ispoštovati online, zaista ne mogu. Nemam sad da kažem tu vrstu energije da trošim na takav način, to će se možda kasnije uvoditi dokon kraja septembra ili oktobra meseca. I da vam molim vas da to ispoštujete. Mi danas na nebu imamo jako težak aspekt meseca u znaku riba punog na nekom 18. stepenu, a pritom imamo i Merkura u znaku device koji pravi jednu poziciju koja je jako ružna. Pa evo, možete da vidite šta se dešava na teritoriji, da kažemo, taj metež, protesti će biti kad je fudbalski klub Partizan u pitanju. Također, to nezadovoljstvo će se odraziti u narednom periodu tokom septembra i oktobra meseca, tako da molim vas, jasno apelujem da će ovdje biti razni promjena, koje nisu baš tako sjajne. Pričali smo o punom mjesecu koji je vladalac opijata i masovnih tuča, pa ćemo mi imati noćas 31. avgust, imamo noćas tešku noć, već ulazak u 1. septembar i mi imamo septembar jako turbulentan i buran. Zašto ja uvijek i vodim računa? Mi smo uvijek, da kažemo, izloženi ovdje tom situacijom, a time, kao što znate, dva hotela su u pitanju i da smo mi gosti tu uvijek, i Hotel Stare Slavije i Garni Luksa. Posmatram uvek tu situaciju, ja ovim putem pozdravljam sve koji navijaju za Partizan i želim puno sreće u ovom, da kažemo, večerašnjem krugu igre, mada teško, zaista jako teško, je prosto, ova godina je jako teška kad je vaš klub u pitanju, moram da kažem, jer je Saturn u znaku riba i prosto morate da neke stvari sagledate da nije to baš tako lako da kažem, ali s obzirom da imam dosta prijatelja koji navijaju, da kažem, za Partizan i da znam da mnogi vole fudbal i prate fudbal, ja vam želim puno sreće zaista u narednom periodu, ali mogu da kažem da je sreća 20% nasuprot 100, znači 80% već odbacite, da se srećne okolnosti i večeras i u narednom periodu. Protesti se nastavljaju, nezadovoljstvo se nastavlja, samo da ne bude tuča, svađa, neprijatnosti, huliganstvo u smislu huligana, pošto ima tu i huligana, dosta da kažem u ovom zemaljskom životu, dosta ljudi koji vole da su svoj bes, gnev i mržnju izbace, pa čak i na one nedužne. Molim vas, među vama su i mladi ljudi i jasno apelujem da, što se kaže, moj sin je dosta dugo vremena igrao fudbal. Lopta je okrugla, uvek, što se kaže, nekada pobjeda za pobjedom ide u životu, što znate i sami, a nekad ide i poraz, ali posle svega toga stoji pobjeda. 23. godina je specifična za mnoge klubove fudbalske i mogu da kažem da zato kladioničari koji se klade zasigurno na neke određene klubove, Zvezda će dosta imati uspeha do kraja 23. godine. Mi ćemo vidjeti kada budu igralo koji će još klubovi imati srećnih okolnosti tokom i 24. godine pa i 25. godine, pa ćete biti tako pobliže informisani kad je sport u pitanju. Ono što sam želela da kažem, da generacije sve u ovom periodu koje gledamo od 30-ih ili bez obzira što neko ima 80 i kusir godina, ima ljudi dosta vitalnosti u toj generaciji, imamo generaciju u 40-ih, 50-ih i ovamo o 60-ih na današnje naraštaje dece koje se rađaju i tako dalje. Ali, okej. Obuhvatili smo kompletne generacije, ja sam ovdje ispisala i trudila sam se da nastavim na tome, da obrazložim neke stvari, ali da bi mi razumeli, jer me negdje to i pitate kroz poruku ili kroz komentar, ali ću vam reći da vaša privatnost u komentaru ne treba da bude, da gotovo svako od mojih kolega to i ne voli, zato što mi nećemo da čitamo vaše probleme u komentarima, niti ćemo vam to odgovoriti. Ja smatram da postoji poruka, da ćete mi na poruci odgovoriti, mislim, pitati me, a ja ću odgovoriti svakome.
Zapamtite da generacija 60-ti, sada pričamo onako kako jeste, ali obuhvatila sam celu generaciju, što ćemo sad uraditi jednu, da kažemo, parcijalu. Od 60-te do 66-te, zbog Urana i Plutona u Devici u konjunkciji, zato što je Neptun tranzitan od 2012. godine u znaku Riba, moram da kažem da ta generacija polako i sigurno izlazi iz problematike, ali dokle god je Neptun u Ribama i ne pređe u znak Ovna, računajte da još godinu dana sume sumarov, znači cela 24. godina, tek tamo 25. i 6. idete u neke mirnije luke, mirnije priče. U zavisnosti koliko ste sa zdravljem, ajde kažem, zabrazdili, koliko ste zabrazdili u probleme, ove dve godine tekuće su i tekako ide jedna stepen po stepen uzlazne linije, sada neko ima i sudski spor, sada neko i kupuje stan, sada nešto končavate, dosta ovih generacija, pa čak i 68. 9. i 7. bilo je dosta tu i, da kažemo, intervencija, operacija, pa čak i moždanih infarkta i udara, i raznih neprilika, pa i razvoda, i razilaženja, je prosto ove generacije od 60. do 69. proste su morale proći kroz jednu katarzu, što ni 70. generacije nisu nimalo bile pošteđene, ali 70. godište i 71. zbog pozicije Saturna u znaku Bika, problem je evidentan od 15 godina kontuirano, ali ove posljednje, da kažemo, 21. druga i treća godina su imale, da kažemo, jedan kontinuitet. Pa time negde i neemotivno zadovoljstvo zbog tranzite Venere koja je u znaku Lava, kvadratu sa Jupiterom u znaku Bika, veliko nezadovoljstvo kad je emotivna situacija u pitanju, resulo razlazi ili pa što se niste otvarili kao roditelj, ili da ste pokušavali van telesnu oplodnju, ili pak da ste već uplovili u neki brak drugi koji možda i tu ima trzavice problema. Moram da kažem da ću se zaustaviti sada na ovim generacijama i ono što ću reći da mladi ljudi me mnogo više zanimaju u ovoj priči i time negde pokušavam da vidim kada će ovaj mlad svet izaći iz katarze problematike, pogotovo generacija 90-o, 91-o, 2-o, 3-o, 4-o, naravno i cela generacija 5-o, 6-o, 7-o, 8-o, 9-o, pa i generacija od 2000-te do 2010-te. I nemojte mi posebno, molim vas, pisati na Viberu, a moja čerka, ona je 2014-o, ne zanima me, neću vam odgovoriti na takvo pitanje, jer smatram da ste svi dobili gratis od mene. Ukoliko želite, ja ću vidjeti statistiku i napravit ćemo jednu svesti ko je sve bio i dobit ću od mene to što želim da vam izađemo u susret. Tako da neću vam odgovarati na takve gluposti. Ako zakazujete, startujte već sa današnjim datumom 31. augustom i sutra da bi mogla da vam dam termine i naravno ja ne mogu da primim više od 10 ljudi, iskreno govorim, znači to je moj neki maksimum da ću 3 dana u kontinuitetu biti sa 10 ljudi, morate biti tačni, 15 minuta kada istekne sledeći na vaše mesto već treba da sedne, tako. To je ono što mogu da učinim za vas. Generacija, opričali smo juče o generacijama 80-ih, 70-ih, tako da pričat ćemo u sledećim emisijama. Biće posvećene više dešavanjima koje su krenula, evo, haos i situacije septembra, evo, počinje i školske godine pred nama, gde nam je potrebna i energija i deca koja počinju sada da pohađaju i prvaci, pa i da kažemo i deca koja sada završavaju 8. razred ili 7. ili 6. i tako dalje. Ja želim puno uspeha i takođe i srednjoškolcima, jer preko potrebna je jedna energija toj deci, pogotovo sad septembar, što je takav klizan mesec koji je pun, da kažemo, buri, oluje. Ne bi to tako bilo, nego su planete prosto negativne na nebu i barem za sada, tek u drugoj polovini septembra, kada sunce uđe u zodijački znak Vage, bit će kudi kamo bolja situacija.
Ovo u devici, sunce, tu je Merkur u retrogrednosti, danas je mesec u ribama, a vamo kad bude se šalte u ovna, to su povrede glave, saobraćajne nesreće, udesi, moždani udari, infarkti, jer sve te planete su na nebu disharmonične. Kao što imamo danas disharmonično mesec i Merkur opozicija, tako imamo mesec i Mars opozicija, evo tuča, evo svađa, evo neprijatnosti, tako da prvi kvartal septembra mi imamo jako buran. Tu su masovne hapšenja, tuče, svađe, obračuni, nesporazumi u kolektivima. Ja razumem da u svakom kolektivu postoji minimum dve, tri bubašlabe koje razaraju druge ljude dobre i čestite i poštene koji marljivo radi odgovorno svoj posao, ali Bože moj, mi smo svi okruženi tom jednom, da kažemo, situacijom na ovoj zemaljski način kako mi svi živimo, moramo nastaviti da se duhovno napajamo pozitivnom energijom. Ovnovi imaju dinamičan septembar mesec, ima tu i lepih stvari, poslovnosti, emotivna situacija. U četvrtku septembra imamo diferentnu Veneru. Eto, što se kaže, tada možete ostvariti se u nekoj normalnoj vezi, sačekajte onda i 15. negde septembra, još kad krene direktan Merkur, što je mnogo bolja varijanta za single osobe, pričam. Ovnovice takođe i ovnove, ali kudi kamo je bolja energija za razliku kako je to bilo. Neko nije iskoristio Veneru u lavu, moram da kažem da ovaj trigon je servirana tacna, ja sam poznat koban, pa pričam i kad sam ja u pitanju. Više sam se bavila sinom, porodicom i tako dalje. Ovnovi se ili bave decom, oni koji nemaju decu, kreativno, sport, da kažem, ili želja i težnja ka nečemu i zato imat ćete popravni u boljem smislu, smatram, i tu je septembar, oktobar, veričetan mesec i to treba zaista iskoristiti. Ako ne iskoristite, propade vam cijela godina i posle šta bi je bilo, kad bi bilo i tako dalje. Baš zato što čitam razne poruke, raznog sadržaja, ima tu i teški problema, ne primam ja samo vas zbog ljubavi, ja primam sve, znači, koje imaju bilo koje vrste dileme, šta, kako dalje, ja sam tu da vam odgovorim. Ne mogu da podilazim nikome, to je što je, a kasnije vi možete nastaviti kod drugih i tako dalje, jer nekome možda malo 15 minuta, meni je sasvim dovoljno jer to zaista činimo crca. Ono što ću kazati da bikovi bez obzira na okolnosti imaju dobra dešavanja, ali Venera ako žene, pogotovo u znaku bika, ako su generacije 60-ih i 70-ih, moram da vam kažem da sačekate tek drugu polovinu oktobra meseca kojem je kudi kamo beričatna ukoliko se želite da se ostvarite u vezi pravoj. Jer ova Venera u znaku lava iritantna je dosta, ja mogu da kažem da 90% ljudi nije iskoristilo ovu Veneru, iskoristili su je na neke kombinacije, na neke gluposti, na neka nezadovoljstva, na kupovinu, na hedonizam, na uživanje, ali mogu da kažem da ni vodolije nisu mogle da baš prođu toliko dobro, ni škorpije, ni bikovi, a time i neke obnovi i obnovice, blizanci, ribe takođe, i onda čekamo taj septembar, druga polovina koja kudi kamo pokreće i kudi kamo daje bolju energiju i bolju dinamiku. A s obzirom da je ova godina, ja se vama izvinjavam, ali ovo ume da omete, verujte mi, dok evo koncentracija, ovo baš kreće da ometa. Naporno smo radili ovu godinu 23. i zato nastavimo na tome da nastojat ću ja na tome da do kraja godine, pošto će biti još teških i preteških zbivanja, finiširam i da kažem to je to. To je 23. godina, tako. Zemljani znaci, bik, devica, jarac, ta tri znaka, u zavisnosti opet pričat ćemo i generacijama, mnogo je to važno, tranzitne planete na nebu i vaša generacija koja je dobila planete kad ste se rodili, da li koliko je kompatibilna i nije. Bikovi, žene, muškarce ću ovde izdvojiti ovoj priči. Ako želite koji ste single da uđete u nešto ozbiljno, sačekajte ipak kudi kamo je za mnoge od vas, pogotovo ako ste generacija 70-ih, 60-ih,
oktobar je kudi kamo beriče tamo. Kada ste generacija 80-ih, još uvek teškoću trpite i onda sačekat ćete vi pa novembar. Zato i želim da neko se sad vraća na staro, neko je sad previše tu radoznao, šta radi ona, šta radi on, da li je ostvaren, da li je sretan, da li nije sretan, da li misli na mene, da li ne misli na mene, da li ima nameru da mi se vrati ona ili on i tako dalje. Mislim da to je postao jedan kič na ovoj društvenoj mreži, a i negde ja dobijam takva pitanja pa mi se preplavi Viber sa tim pitanjima. Onda sam donela odluku da više, ajde da vam izađemo u susret pa ćemo pričati o vašoj deci, vašem statusu firme, poslovanja, u toj vezi u kojoj se nalazite, jer meni je realno da me pitate u vezi u kojoj ste, meni nije realno da me pitate u vezi u kojoj niste, možda samo da me pitate imali tu u narednom periodu da ne bi gubili vreme, godine, da se ne bi tu negde zaglavili, jedino tako mogu da vam kažem imali leka toj priči ili nema. Da ne uđete u samo obmanu sebe ili u obmanu drugih ljudi, da ima, ali vračari ga pera, steba, laza, žika, debetalite mi te priče, duhovno jačajte, čitajte molitvu za sebe i za tu osobu, pišite u manastir i što se kaže sve prepustite Bogu, jer Bog odlučuje kada je vaš život u pitanju. Generacije i takako ćemo reći koje će zaista izaći iz problema, to je u 60. kada Neptun odmakne iz vaše života, tako da generacija vaša 60. te 24. druga polovina i peta može da se zaista rastereti svih mogućih stega koje su trajale niz godina u kontinuitetu. Znači, obuhvatamo celu generaciju od 60. do 70. Generacija 70. pripremit ću radi Neptuna koje je u ovnu, a Uren je generaciji 70. u vagi, pogotovo što je tu boravio 68. 9. 70. 71. 2. 3. 4. i 5. u kvartalu, ja ga imam u Škorpiji, neki ga imaju u vagi, i zato moram da pripremim tu generaciju koja će još nekih, da kažemo, u nekim godinima imati oscilacija, ali kudi kamo i veliki beričet. Naravno, generacija 76. iduća godina je vaša zmaja, kao i što je generacija 88. vaša godina zmaja, koja će doneti velike transformacije i kao i nama zečevima ove godine, gde mora da ostavi makar jedna situacija u našim životima, jedan trag, ali mi to svi prevazilazimo, tako ćete i vi. I mi koji imamo Urana u Škorpionu, naravno da nam smeta Venera u znaku Lava, i to su generacije 76, 7, 8, 9, 80, 81. i 2. godište, pa sada da kažemo ta neka emotivna situacija, finansijska, zdravstvena, psihološka nam je u velikom raskoraku, ali već kada uđe Venera u Devicu, pa u Vagu, po Škorpionu, i tekako nas pokreće na svim segmentima i za osrbljenje i za rešimo neke probleme koji su nas sada zaista kočili. Generacija 50. u narednom periodu je fantastična, ova situacija sledi. Generacija 40. kudi kamo će stabilne odnose i u porodici, familijarni odnosi, da kažemo čak dosta generacije ove imaju operisane. Katar, ajde kažemo da je vid, mnogima bio problem i mnogima će još uvek biti problematična situacija. Pa tako da je dosta operacije bilo kad je katarakta očiju u pitanju. Ne samo tih starijih ljudi, nego čak i mladog sveta. Padovi, lomovi su bili nemini, oni su samog Marsa u Devici. I ovoj vagi ništa, Mars nije bolje, on je tu padao, on je tu izgonu. I on tu donosi tek jednu napetu adrenalin na ulici, kao što vidite. Tuče, svađe, obračune, istarivanje pravde, nepravdi. A imamo, da kažemo, i vremensku prognozu za septembru jako turbulentnu. Kako kod nas u Beogradu, tako u svetu, tako da kažemo južni i severni deo Srbije. Ovim putem puno pozdravljam i Hrvatsku, i Sloveniju, i Crnu Goru, i Bosnu. I što se kaže, ja neću odvajati sada reći Bosna pa Republika Srpska. Jednostavno, kako sam rekla, vi to tako prihvatite i sve ću vas puno pozdraviti, da ste mi živo, zdravo i veselo. I da kažem Australiju, Ameriku i ljudi koji svi mi pišete. Jednostavno, svi ste mi prosveti po belom svetu, ovde što se kaže pozdravimo i Švedsku i Dansku.
i tu ću zaista baciti fokus za naredni period. Naravno će islamske zemlje i Turska imati ponovo problematiku, Grčka, tako da eto, da se ne bi ponavljali, vi to znate i sami, da sada ja ne mogu da kažem da bit će kraja, bit će sjajno, bajno, to je prosto nemoguće da kažemo, barem ne za sad. Što se tiče generacije 90-ih i 2000-ih nabama, molim vas, virusne infekcije, stomačni virusi, devojke, pazite, znači mlade ste, kada je ginekološka situacija u pitanju, ovo važi zaista za sve. Zašto kažem, i mladi ljudi su se dosta otrgli kontroli, devojčice ostanu i mlade gravidne, ne vode računa, a da kažemo, ipak je Neptun u ribama, onda je maglovitost da se ne mogu dijagnoze u startu, da kažemo, videti koje su, ali su dosta i kancerogene situacije obuhvatile sada, nažalost, problem i materice, i miomi u materici, i onkološka situacija, i generalno, da kažemo, neurološka situacija, mantanje, pritisak i tako dalje, to je sada, Bože moj. Molim vas, znači, uvidite onu emisiju koju smo snimili juče i danas, i jasno apelujem da su ovi dani teški. Ako znate da su teški, sačekat ćemo bukvalno 15. septembra da splasne jedan tenzija, da su protesti, smene raznih ljudi, vodećih i tako dalje i tako bliže. Znači, imamo situaciju jako tešku i na Kosovu, imamo situaciju jako tešku i u Ukrajini i naravno i Rusija, kad je Putin u pitanju političar, ali o tome ćemo pričati u sledeće moje dve emisije koje ću posvetiti ovim teškim temama, a generacije ne možemo više uzimati kompletno u priči. Dragi moji, vodeni znaci, evo sad mogu samo da izdvojim, da kažem da vodeni znaci rak, škorpija i riba imaju beričetan period u septembru, baš onako da kažem uzlazna jedna linija. Vazdušni znaci, blizanci, vodolije i vage, problematika, moram da kažem problematika. A to što i vage imaju sada zbog Marsa u vagi, nanošenje sebi unutrašnjeg bola, drugima, nagon da se promene neke stvari, što je to nemoguće. Evidentno je da se tako dešava i u našim životima, da hoćemo pošto poto da neke stvari promenimo, da istiramo pravdu u nepravdi, ali to je malo teško u današnjim vremenima. Ono što želim da kažem, da vazdušni znaci, oscilacija će biti, ali kasnije ide i stabilizacija. Zemljani znaci, bikovi će samo malo pretrpiti još štetnih okolnosti, ali kasnije kudi kamo oktobru, za razliku jarčevi takođe i device. Srećevi, lavovi, ovnovi, dinamičan oktobri mesec, septembar je promenjiv. Zato i hoću da kažem da kada pratite generacije, sebe ćete i tekako to videti, pa ćemo kazati taj znak, ali godišta ta koje imaju poziciju kad ste se rodili, to i tekako utječe i na lepa i na ružna dešavanja. Euforija je, nagoni su u pitanju, nerviranja i napetost je naglašena. Dragi moji, za javljanje na gratis, razgovore, konsultacije, ponovit ću još jednom, online ne dolazi ozir. Putem telefona, ne. Znači, lični dolazi, da, pa gde god da ste. Srčan pozdrav do mog sledećeg uključenja.